Zdravo, sam vam Julija Smraza Cvetković, prvi video. U ovom videu ću da vam ja pokažem šta volim da radim u slobodno vreme. Pošto ovo mi je prvi video, ne znam šta da snimam, ovo mi je palo na pamet. Ću da snimam šta ja radim, šta volim da radim u slobodno vreme. Neki put volim da gledam svoje radove, mislim kad mi je dosadno, volim da gledam svoje radove iz 5. i 6. razreda. Mislim su 6. razreda, volim da gledam iz 5. i 6. Završili smo, ne idemo više u školu. Danas smo se raspustili. Sad ću da vam pokažem svoje radove iz 5. i 6. razreda. U tom kesu. Nešto kako radimo. Vidite kako je debelo. Što da vam pokažem. To je stvari pišete. Što da vam pokažem. Što da vam pokažem. Ovako se bolje vidim gleda. Ono je rad iz 6. razreda. Vidite. Ono je kao, trebali smo da crtamo, kao vidite ovdje piše, sad gledajte kako pišem žulija sam, toplotne hladne boje, vidite. Žute, toplotne, naranđaste, hladne i tako da, vidite. Sad ću vam kažem, iz 6. razreda. Trebali smo da nacrtamo srce, onda napišemo ovako veliko slovo. Velike slova yes, onda ako malo ovako yes, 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 yes. Toga sam se setio iz reklame na čas. Ovo je bilo, radili smo nešto s novinama u 5. razred. Vidite, sad ću da požurim, pošto poslije ću da vam snimam. Još nešto. I ovo je bilo iz 5. razreda. Sad da smo pitamo nešto živo, nešto neživo. Ovo je trebao virtualni svijet. Vidite kao virtualno nešto. Sa sve je crta. Ovo je trebao spontani ritam. Tu smo radili u 5. kao spontani ritam, vidite, to se tapka ovom ramicom, vidite. Ovo smo radili. Ovo je tema vizualno sporazumevanje. Naprimjer, ova nota nas posećuje na muzičko, a ovo je na likovno, na srpski, na matematiku. Trebali smo da crtamo kao nešto što znači neki predmet. Sada to nacrtam. Ovo je bilo neki tepih, to mi je najgore, neki tepih, tu smo žurili, bilo mi dosadno, nisam neki bolje. Ovo je kao neki Sveti Sava, užas, vidite, Sveti Sava, ljak, užas, ovo smo imali... kao slobodna tema. Vidite, slobodna tema. Pa je ovo pa bilo... tema slobodno ritmičko komponovanje. Vidite, ovo je nekako super ispalo. Meni se čini. Ovo... ornament. Ovo... kao laza, kao nije, ovo je isto bila slobodna tema, tu su moje ruke, vidite, samo što sam je stavio ovako i ovako, onda sam poslije brisao, onda sam obojio. Ovo je 200 milija pod more, kao na kuća. Ovo je bilo... kao
neka šuma, nešto. Dobili smo mašta neka. Sve mašte, nacrtamo nešto. Nacrtamo naš omiljeni brod. Ne. Ne, oblik, neki oblik. Da, svoj omiljeni, da, svoj, izvinite, svoj omiljeni brod. Znam kao nacrtao. Titanic. Ode, nacrtam. Ovo smo imali kao... Isto slobodno tema. Ovo smo kao da nacrtamo svoju crkvu. To mi je seka nacrtala, priznam, to jeste mi seka nacrtala. Seka, mnogo lepa crta. Suzana. Ovo kao za nos veštica, pa smo crtali bunde. Bilo šta, šta htjeli sam bundevu. Ovo smo kao trebali neku ogradu, da požurim do što... Ovo smo trebali kao na ribu. Zalazak sunca. Letira. Onoga džuru. Idem da u džuru Jašić. Ovo sam nas postavio, mi smo to trebali lecati, mi senčimo. Ovo je kao neka knjiga slon, ono mala sirena. Ovo je kao grb, Đura Jakšić. Ovo je grb lipo, mi što nas posveća. Ovo se trebali ludu tortu, vidite. Čestitko, ništa ne piše nije, pošto nisam stigla. Ovo treba... nešto je onda još peta panja, ostaje još dosta. Vrljenje. Ostao mi je radovi. Sad ću vam pokažem šta mam da radim slobodno. A to je, sad ćete vidite. Ajde više. Slajmove, ovo sam ja napravio. Prvo sam kupio slajm na ekskurziji, pa sam ovako dobio zelen, pa sam ga ja napravio. Pa mi nije baš dobro ispao, trebao mi je malo više lepka, ja nisam stavio lepku uopšte. I vidite sad. Užas. I trebam da kupim lepak. Vidite, ostavio ove kuglice. Tisno, vidite. Nije lepo ispao sve, trebamo lepak. Znate, još sam ovdje bolje, vidite. Treba mi lepak. A uskoro ću da snimam video kako pravim ovaj slime sa lepkom. A vi lajkujte ovaj video, obavezno. Obavezno lajkujte ovaj video koji sam svidio. A vam da... Nije, ali kucite ga. Kucite na YouTube Lazda Cvetović i ja ću da vam izađe. I lajkujte ovaj video. Skupimo što više lajkova. Pratite me. Ovo su mi stara voštene, vidite. Baš. I volim slobodno vrijeme da idem da se prošetam. Da... da se družim, da idem šetam sa drugarom i snimat ću još jedan video, a to je vidjet ću, ne reći ću da ću da snimam drugi video reći ću što snimam I vidimo se drugi video. Zdravo.